Sva glasačka mesta otvorena su do 20 časova, a građani koji nisu u mogućnosti da dođu do biračkog mesta i žele da iskoriste svoje glasačko pravo, mogu da ga ostvare i kod kuće. Kakva je procedura prijavljivanja, do kada i kome, objasniće nam Mirjana Bohinc, predsednica Komisije biračkog mesta broj 7 u Golubincima. Građani koji nisu u mogućnosti da dođu da glasaju na biračko mesto, treba nekog da pošalju da za njih dođe da ih prijavi do 11 časova i sve prijave ćemo sakupiti do 11 sati i onda ćemo ići, odrediti se znači članovi ko će da ode na lice mesta i ti ljudi će moći da glasaju.